Najbitniji su rokovi, a to je za ove investicije, znači od 1. maja se podnose zahtevi do 15. oktobra. Što se tiče potrebne dokumentacije koja se podnosi uz zahtev, ona se razlikuje odnosu na prošlu godinu, zato što je za ovu godinu stupilo na snagu da su potrebne još dve praktično potvrde koje nisu trebale prošle godine. Znači, prva potvrda to je da je lice koje podnosi zahtev izmirilo sve javne dažbine i ta potvrda se dobija u poreskoj upravi. Sljedeća potvrda, iste, ajde tako da kažemo, namene se dobija u opštini i treća, to je jedinica lokalne samouprave izdaje također potvrdu podnosiocu zahteva da nije koristio subvencije lokalne po istoj osnovi za koju praktično bi sad podneo ponovo zahtev.